Evo ide, primi. Možeš misliti ljeti kako je toliko ovdje. Vidiš, gledaj. Ja na ovo stranu se bilo nisam, a Bog me ovdje prepliva do tamo do Slapova smrzoć. Moma mladiću, gledaj. I onaj čamac, pa kad dođe onda uzdika. Ovaj, kad bude isto. Sliko sam na njih kako plivaju, hladna je voda, Bog me, hladna je voda. Oni su više od čamca. Hrabri su, hladna je voda, pravo. Da. Ja kažem, ima nas oboga u lajstvu. Eno, odošli do voda pada sam. Ja. Taka im čas, nema. Ja. Do voda pada. Evo, vraćaju se. Evo, ja sam ga ukrupnim, pa... Evo, vidiš ga ukrupnim, evo. Ćao. Evo ga, kraul, sad ćeš... Jes, kraul. Muški, ajmo.